Hajde, hajde, roditelji. Hajde, mama, hajde, tata. Nova godina stiže, moramo da spremimo kuću. Ali usisali smo. Juče smo, jel? Ne, ne. Jeste, tata je čak i sudove oprao. Čak sam i sudove oprao. Kuća mora da bude spremljena za Deda Mraza. Hajde, spremamo! Jo, nisam ni sanjala da ću ovo doživjeti. Ja ću srediti ovo što je tata oborio, a nije ni primetio. Mnogo volim ovaj ručni usisivač, kao da su ga napravili za decu. Ajde, Vuče, ti možeš da poređaš ovu obuću u ovu policu za obuću koju je tata juče montirao. Tu staje taman 18 pari obuće, taman za nas četvora. Ajde, samo ti polako. Paži. Ja ću! Čekaj, Vuče. Ćao! Ćao, ajde uđi. Neću, vidim da su sred spremanja, pa neću da smete. Brzo ćemo mi. E, ma opušteno, mislim, samo vi uživajte. Doći ja kasnije. To. Ćao. Vodi čovjek, si sredio to? Ajde, zarušavaj više. Evo, stalno se žališ da kupujem alat, a tu sam policu za 5 minuta sredio. Za 5. Sad ćemo, moje pile i ja, da ovo sredimo, pošto je tvoja mama ovo sve lepo oprala, ali je ostavila da ovako stoji. Misliš, mi da složimo? Ma mi ćemo složimo. Ti lepo ove majice, pa ja ću ovo da kačem. Može? Vuče, Mašo, sada ćete da prebrišete stolove i komode vlažnim maramicama koje mogu da koriste i deca jer se ne ispiraju i zgodne su za sve površine. Ja ću... O, gde si komso? Zvoli, a ti nećeš da spremaš, nećeš. Pa hoću da spremam, ali ne hoću. Nego, palo mi nešto napomenu. Da pravimo zajedničku novu godinu. Strava! Pozvat ćemo sve, šta mislite? Pa ja mislim da je to super ideja. Ja isto mislim da je super ideja. Mašo, super ideja! Da! To, yes! Mama! Komšo, to mi reci.